Jure, ja sad malo preprošaj ovaj, kako zove, kamion gdje piše Mohači. Ja derem u stani daj pašte, to notiše. Mi opas. Ti mi. A kave, mi čo da? Ja pogledaj ti, ja ovaj automehaničar sam. Vidiš kako dimi? A neće da... Neće da buć buriče. Neće buć buriče, ali dimi malo. Ništa, uzet ćeš ovaj džezvi i stavit ćeš ovdje. Tačno ovdje. Ispod ove muve. Evo još jedan zaražen. To tako jeste lijepo, je. Jeste. Pazi na kurnel!